Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Ja sam Miroslav Cvetković Crele, basista Bajaga instruktora. Vi slušate jedan od najboljih radija u Beogradu. Rock Radio. Velika mi je čast i zadovoljstvo zaista da ugostim Cveleta na Rock Radio. Pa dobar dan. Nadam se prvi od mnogo puta koliko ćete doći. Pa ja se nadam. Iz ovog malo pređašnjeg razgovora smo ustanovili da nam je ovdje vrlo prijatno. A inače, ja vrlo rado slušam vašu radio stanicu, pošto je tu onako najbolja muzika po mom ukusu. Dobro, ovo će da ide na repeat jedno vreme na Rock Radio. Da. Vaš povod za dolazak kod nas jeste, a šta drugo nego priča o rock muzeju. I ja moram da kažem da kada meni neko pomene tako rock muzej, meni prva asocijacija bude, pa ne, mi imamo rock muzej. I onda shvatiš da mi nemamo rock muzej, da je on još uvek u fazi nastajanja, zahvaljujući vama i ljudima dobre volje koje ste okupili, i da je i dalje na nivou putujućih izložbi. Da, pa prvo došli smo nekako spontano do te ideje, ja i ova moja ekipa, da ih ne nabrajam, sad nije to, nismo mi tu u stvari toliko bitni, osim što smo jedini koji se time bavimo. Ali to je nešto što postoji svuda u svetu, ljudi se bave time zato što je to jedna generacijska priča, to je deo naše kulture, praktično je to nešto što sam ja konkretno, a ja imam sada 65 godina, znači ceo moj život je protkan tom da kažemo kulturom, i to je onako, znači meni najlogičnije da sada kad imam neke uslove da to radim, da to i uradim. I mi smo u stvari dogovorili da budemo tvrdoglavi, da budemo uporni i da to napravimo kad tad. Znači jasno nam je da je to jedan dugoročan proces, jer je u stvari najvažniji naš zadatak da nateramo ljude da shvate koliko nam je to neophodno. Ne zato što će to biti još jedan od muzeja u ovom gradu, nego zato što je to nešto što može da bude jako korisno, i u stvari ideja je da to bude jedna vrlo aktivna institucija, znači ne ono postavka koju će neko doći da pogleda jedan put ili dva put i to je to, nego bi to trebalo u stvari da bude jedan kulturni centar koji će da proizvodi nove vrednosti, znači jedno mesto da će da vrlo rado dolaze svi mladi umetnici, ne samo muzičari, nego svi koji se bave, koji razmišljaju na taj način. Znači, rock and roll jeste kultura, nije samo muzika, i upravo zato ne može da bude stalno i jedino. Mislim da je bitno da kažemo, kad se kaže rock muzej, to onda nekako je malo nespojivo, zato što je kao muzej asocirano na nešto staro, a kad kažemo rock, to je nešto što je, da kažem, vezuje se za mlade ljude, nešto što je odraz uvek nekog, novo. Nekog stabilnog stava, nešto što je u pokretu, nešto što je istraživački i tako dalje. E sad, u stvari, ono što spaja te dve reči, to je to što u stvari na bazi onoga što imamo, nekog nasljeđa, jel tako, mi stvari pravimo nove vrednosti, eto, to je u stvari ono suština cele ideje. Suština rock muzeja jeste da arhivira, ali i pokreće. Tako. To smo ustanovili. Kazali ste, bit ćete tvrdoglavi, a posebno sada, kada su se stekli neki uslovi za to. Koji uslovi su se stekli? Evo, mi znamo da imamo, recimo, u susednoj Hrvatskoj, u Zagrebu, imamo rock'n'roll park, koji je posvećen rock'n'roll velikanima, doduše ne sa naših prostora, ali onih svetskim. Imamo tamo skulpture Joe Stramera, Ramonsa, sad će Lem iz Motorhead, ako već nije dobio ovih dana, bukvalno da dobio svoju skulpturu tamo. Zašto mi to nemamo? I koji su se uslovi sada stekli, pa da eventualno to baš sada može da se pokrene? Ja ću da kažem nešto što je moj utisak, znači ne govori na bazi baš nekih tvrdih činjenica, ali imam utisak da su se pojavili neki mladi ljudi koji su na mestima gde mogu da pokrenu takve stvari, koji shvataju da je to nešto što je jako važno i neophodno. Verovatno je malo svima dosta ovog stanja, neću da govorim kako je stanje u našoj kulturi, i hoće jednostavno da promene malo svoju okolinu i da naprave sebi malo lepše mesto za život, tako da to je isto i moj slučaj. Mislim, malo mi je dosadilo da stalno kukam na to da mi, ne znam, loša ponuda, lenji, rokeri i tako dalje, nego ajde uradimo nešto.
Tako da mislim, čini mi se da je zaista ovaj, se pojavili neki ljudi koji, kažem, mogu da urade nešto po tom pitanju. Ovaj, i evo, vidjet ćemo sad, ovo što sad radimo u saradnji sa opštinom Palilula, to je nešto što bi trebalo da eto pokaže da i to može. Recimo, jedna od stvari koje smo pokrenuli je, na primjer, da promenimo ime ustanove kulture Palilula. Mislim, zove se ustanova kulture Palilula, mislim, kakav je to ime, to je onako... Sve opšte. Da, mislim, ne znači ništa. I dali smo predlog da se, recimo, zove po našem Palilulcu i našem mom komši, nažalost, ovaj rano preminulom Vladi Divljanu, i oni su to usvojili. Sad očekujemo samo potvrdu njegove porodice da se ona složi sa tim, ovaj, ali eto, takve stvari se dešavaju. To je nešto što bi trebalo da je normalno. Mislim. Sjajna i važna inicijativa, zaista. Ali kad govorimo o Rock muzeju, to je samo jedan od koraka, jel da, saradnja sa ustanovom kulture Palilula i opštinom Palilula, ali kad govorimo o opštinama, o gradovima, o državi uopšte, jel prepoznala značaj toga, jel imate neku saradnju sa zvaničnim institucijama? Moram da kažem, recimo, kada smo počeli ovu inicijativu pre godinu i po dana, i kad smo imali onu inicijalnu izložbu u prostoru koji se zove Centar za ravnotežu, prvi čovjek koji nam je pomogao je bio sadašnji ministar kulture, Vlada Vukosavljević, i on je došao i otvorio... Tadašnji sekretar za kulturu. Tadašnji sekretar za kulturu Beograda. I eto, to je recimo jedan od pokazatelja. I on je zaista iskreno došao je da vidi izložbu i video šta radimo i video da smo ozbiljni i podržao nas i čak i finansijski. Imali smo čak i podršku ministarstva. Znači, neko to kaže, dobro, ajde, ovi nešto hoće da rade, ajde da im damo nešto. A neko stvarno se založi za to i kaže, evo ovo sada, ova nova ekipa koja je u opštini Palilula je potpuno u tom. Shvataju da je to važno i da to treba i na kraju krajeva moramo da promenimo u stvari imidž celog tog našeg grada, jer ja nemam ništa protiv bilo koje vrste izražavanja, ajde, imamo mi svoje, mislim, ali naša publika dođe kod nas, njihova kod njih i tako dalje, mislim, to je bitno je da postoji. Jesu, podržavali su vas, kažete, ljudi koji tu imaju neki novac, naš narodski, što se kaže, koji me raspolažu, i to je sjajno, ali to su opet samo delovi te priče. Da li je ideja da Rock muzej bude stacioniran u jednu muzejsku zgradu, nešto što će biti muzejski prostor, i kakav je napredak pa po tom evo, pitanju? Naša ideja je ovako, da to bude... Pre svega zgrada koja će da bude dovoljno velika da može da primi nekoliko sadržaja važnih. Jedan od tih sadržaja je postavka koja bi, jel tako, neophodno bila da bi mogao da opravde ime. A mi bi volili da imamo jednu salu koja bi bila i koncertna sala. Volili bi da imamo u stvari Hall of Fame, što ima svuda u svetu. Znači, mi imamo zaista jako bogatu istoriju muzičku, cela Srbija i šire, znači... bivša država, to u stvari još uvijek funkcioniše kao jedna celina. Evo, mi kao bajag instruktori sviramo ceo prostor kao bez problema, bez obzira na sva dešavanja. Ta sala bi mogla da se koristi za razne onda još dodatne aktivnosti tipa nekih radionica, kao izložbeni prostor, kao studio za snimanje, kao mesto gde će mladi bendovi moći da dolaze, da se predstavljaju, da promovišu svoje nove albume, ne znam, ili jednostavno da sviraju, da dođe neka publika da procenjuje da li je to dobro ili nije dobro, da imaju odziv i tako dalje. Da imaju direktan feedback u stvari. Apsolutno. A drugo, volio bih da, pošto ja vodim ovu školu, takozvanu Rock Akademiju MMI, da i to stavimo tamo na raspolaganje ljudima, da mogu, znači, sve da bude na jednom mestu, da mogu da se edukuju, da mogu da imaju pomoć bilo koje vrste od svih nas. Da rock muzej bude rock'n'roll centrala, u stvari. Na primjer, to je dobro, zapamtit ću taj. Mogu da vam zapišem posle. Pomenuli ste Hall of Fame, da bi bilo jako lepo da ga imamo, ali moram da vas pitam ovako, top 5 ljudi koji biste vi prve stavili u Hall of Fame, koji bi bili? Pa, evo, moj favorit je najstariji i najenergičniji roker kod nas, Branko Marošić Čutura, recimo. To je jedan, ja sam zaista imao veliku sreću da upoznam tog čoveka i da se družim sa njim. To je tako jedan, prvo, ja
koji ja sam već u nekim godinama od njega dobijam dobru energiju i on me diže onako uvek kad, kad ovaj malo padnem, ovaj, kad posunjam u ono što radim. Ovaj, ali naravno imamo tu još, imam recimo jedan od, od zaista ljudi koji, koji ovaj, su istrajni u tome, Vlada Janković Džet, na primjer, pa ne znam, Kornelije Kovač, mislim, ima ih kako hoćete, bio bi to dug red ove, ljudi koji su zaista zadužili. Ono što ja uvek govorim, to su ljudi koji su nam sve ove godine ulepšavali život, za razliku od nekih drugih koji nisu. Koji su nam zagorčavali. Ja sam slobodna da kažem, dobro. Znam da ste, da ste korektni to u tom smislu. U stvari, ono što, što je ovaj, moj drug, dobar Srđan Stojanović, koji inače direktor našeg ovog instituta za, za savremenu muziku, dobro rekao, treba da konačno uvedemo u instituciju to što radimo, jer smo mi uvek bili neki tako nešto, mi radimo, sviramo, pa dođu neki ljudi, u stvari to je jedan vrlo ozbiljan posao koji privlači veliki broj ljudi. Tako je, i kažu da je osnovni problem generalno bavljenja rock'n'rollom u našem regionu to što ne postoji infrastruktura, što nekome se posreći pa onda kao to leti na to. Pitanje, da. To je dobro pitanje, o, zato što svi se žale na to da recimo ovi uslovno, uslovno rečeno narodnjaci su, kaže, uzeli svu publiku, uzeli su sve medije i tako dalje. Međutim, ja uvek kažem, ti ljudi se najozbiljnije i na vrhunskom svetskom nivou bave svojim poslom. Oni imaju sve što treba da postoji, znači od ovih ljudi koji traže talente do producenata, pisaca tekstova, kompozitora, videoprodukcije, koncertne agencije i tako dalje. Oni imaju ceo krug zatvoren i oni se vrlo ozbiljno bave tim. Nisu uzeli sav medijski prostor, da ne zaboravimo da imamo rock radio, a imaćemo i rock muzej, nadam se vrlo ubrzo. Evo i da pozovemo sve koji nas prate prosto i ovu priču i generalnu priču o rock muzeju, ne samo državu, institucije, ne možemo uvek da se oslonimo samo na njih, nije to poenta, i neke privatnike, neke vlasnike kapitala, možda zemlje, možda objekata da se jave, ako su voljni da ustupe to što imaju, a što im ne treba. Eto, da, bitno je i da kažem da je ovo što mi radimo, recimo sad dok čekamo da nađemo taj prostor, mi smo ovaj, napravili ovaj plan da, da ovaj, pravimo turneju po Srbiji i već smo uradili ovaj, nekoliko gradova, to je Niš, Kragujevac, bili smo čak i u Banja Luci, tamo smo imali čas da otvorimo demo, ovaj, demo fest. 13. sada ovaj, ovog meseca idemo u Novi Sad, isto bit će jako lepa izložba u, u studiju M, imat ćemo koncert, uvek imamo i koncert koji ilustruje ovaj, izložbu, i to ćemo da radimo sve do trenutka kada, kada ovaj, budemo imali svoj prostor, a u stvari šta, te izložbe su ujedno i poziv na saradnju, znači svi ljudi koji imaju neke, a ja mislim da 80% ima nešto u kući što pripada, što bi, čemu bi bilo mesto u muzeju, ovaj, mogu da nam se jave pa da se dogovaramo kako, da li će nam donirati, da li ćemo otkupiti, da li već kako. Imam ja točkov autograma, ali ja stvarno ne bih voljela da on izađe iz moje kuće. Dobro, jednog dana možda... Šalim se, naravno, da, evo, svi recimo, imamo da neku sitnicu. Evo, točka, točak nam je ustupio njegovu onu legendarnu gitaru, Ariju Diamond, koji je ovaj, onako isekao, pa je vrlo karakterističnog oblika i ona je nam je recimo deo kolekcije. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.